velikom gradu. Kroz gustu maglu se teško probijaju sunčevi zraci. Štroka nikako da napusti naš beli grad i možda je sad najbolje vreme da ispričam još jednu bajku. Ono što vi svi dobro znate, to je da u svakoj bajci kao aktere imamo heroje i antiheroje. Ili ti veštice, vile, zle dedake, patuljke, prinčeve na belom konju, magarce koji su dobri, koji govore, mačke koje se mačuju, imamo neke drolje u šarenim suknjicama, ne, to je neka druga bajka, a drugi put ćemo u tome. Ali je vrlo interesantna. Kada govorimo o vilama i vešticama, kakve bi one bile, a da nemaju čarobni štapić? Ova bajka je baš u čarobnom štapiću. Nekada davno u jednoj zemlji veoma daleko i preko 7 gora i 7 mora, živjeli su veseli i bezbrižni patuljci. Na vrhovima hladnih stena živjeli su zli dedaci. Zli dedaci su mrzeli patuljke zato što oni uvijek žive bezbrižno i veselo i zato što se hrane njihovom energijom. Naravno, kako možeš da voliš svoju hranu? Ako voliš hranu, onda ne možeš da je jedeš. Tako. Možeš da je voliš tek kad je spremljena. Tako i dedaci, oni su voli patuljke. Ali samo onda kad im služe kao hrana. Zli dedaci su mislili i mislili i mislili i mislili i konačno su smislili kako da ukradu sunce od patuljaka, jer sunce je izvor života za patuljke. Preko cele zemlje patuljaka oni su stavili strašnu tamnu krunu koja je prikovala sve patuljke za mesto. Patuljci nisu mogli da se druže, da putuju, da čitaju šarene knjige, da idu u školu. Zapravo, patuljcima je bilo zabranjeno da rade sve ono što vole da rade i zabranjeno je da budu bezbrižni i veseli. A kada patuljcima uzmete bezbrižnost i tu veselost, onda zavlada strah. A strah je nešto pomoću čega se najlakše manipuliše patuljcima. Znate, patuljci su dobri, ali su malo naivni. Lako ih je prevariti. A to su znali i zli dedaci. Zato im je tamna kruna sve zabrnjivao. Taman kada ste pomislili da će patuljci do kraja svoga veka i vremena ostati zarobljeni na jednom mestu, ne. Onda se u našu priču, zapravo u našu bajku, mešale su se zle veštice sa istoka. Dobro, možda su to bile i veštice sa zapada, u stvari, sad kad malo bolje razmislimo, patuljcima je to manje više sve isto. U nas je onako sve relativno, da li istok ili zapad, sever, jug, imamo južnu državu koja se zove severno, imamo severne države kojima su mi na jugu, mislim, ko bi to znao? To su sve onako zbunjujući podaci. Uglavnom, te veštice su bile one iste veštice koje su nosili crvene cipelice. Ja ne znam da li se vi sjećate crvenih cipelica. Crvene cipelice su one čarobne cipelice koje kada obojete i tri puta lupnete s njima i kažete odvedi me na ono čarobno mjesto, one te odvedu na ono čarobno ostrvo puno neke tužne dece, veselih dedaka i veštica gdje se jedu pice i špagete, gdje se ori dečiji smeh. Stvari, ne toliko dečiji smeh, koliko dečiji plač. Ali dobro, sada, to je četvrta priča. Uglavnom, veštice su donale patuljcima čarobne štapiće da bi ih spasile. Sad biste se vi zapitali, rekli ste, čarobne štapiće ne postoje. Grešite, dragi moji. Čarobne štapiće postoje. Jer, šta se događa? Kada se čarobni štapić urne u vlažni nosić, dogodi se čudo. Zlaka runa koja vlada patuljcima i koja ih je zarobila za mesto. Čim se gurne čarobni štapić u vlažni nosić, ona nestaje. I onda patuljci mogu opet da se druže, da idu u školu, da putuju, da se zaljubljuju, da se svađaju i razvode. U stvari, da radi se ono što patuljci inače vole da radi. I kada su to vidjeli, velika grupa patuljaka je ohrlila
prema tim vešticama sa istoka, dobro ili možda sa zapada, no nije to ni važno. Ali iz magle se tada pojavljuje dobra vila. Došla je sa istoka. Možda i sa zapada. Kako smo već rekli, to i onako nije mnogo važno. Tuci onako pojma nemaju. I ona im je rekla. Dobra vila im je rekla. Patuljci, pazite se. Veštice su na čarobne štapiće stavile čarobni prah. Taj prah, kada se gurne duboko, duboko, duboko u noseć patuljku, tamo skoro na pola santimetra od mozga patuljka. Znate, patuljak ima onako jednu rupu, nosit ćemo je skroz šupalj i onda ima jedna kost koja je isto tako malo porozna, a iza te kosti se nalazi patuljku mozga. Patuljak nema mnogo veliki mozak, možda kao pistać, možda malo veći, ali to sad nije bitno za ovu priču. Pazite se, dragi moji patuljci, kada vam veštica gurne duboko, duboko taj štapić, nosić, može vam se desiti da se razbolite, pa čak i da umrete. Priča se, ja znam da je ovo nevjerovatno, ali morate da shvatite, ovo je samo bajka. Bajke možete da verujete ili ne morate da verujete. Ali nemojte da zaboravite, nikada nemojte zaboraviti da su to samo bajke. E sad, šta je još rekla dobra vila? Dobra vila je rekla, priča se moji dobri patuljci, da kada patuljak ode da mu dodiru nosić, i posle toga ode kući, on za par sati dobije simptome teške, teške bolesti. Čak se dešavalo da kada ode grupa patuljaka i svi patuljci daju da im se dodine nosić čarobnim štapićem, svih 100% patuljaka kojima dodirnu nosić tog dana budu zaraženi i razbole se od teške bolesti. Šta mislite, dragi moji, koliko je to moguće? Naravno da je moguće, jer ovo je samo bajka, u bajkama je sve moguće. Priča se da je velika i hladna zemlja na sred mora vratila čak 600.000 štapića, jer su u njima bile neke nevaljale bubice i ti štapići nisu bili baš sasvim čisti. A ta velika i hladna zemlja gde stalno pada kiša na sred mora, normalno čim je na sred mora, mora da bude vlažna, jel? Ona ne voli baš da se drugi zezaju sa njom, tako da... No, to je samo priča. Dobra vila je još rekla i to da dešava se da se patuljak razboli i da mali leptirići i bubice u njegovom stomačiću koji treba da ga brane, ne brane patuljka. Što samo znači da su zle veštice na čarobni štapić stavile nešto drugo. Da to nisu one druge male bubice koje napadaju i crvići koji napadaju patuljka. Kaže se da su čak stavili... Priča se da su stavljali sarmin ili neke druge za patuljke štetne praškove. Sve to još po nešto je dobra vila sa istoka ili možda sa zapada ispričala patuljcima i rekli im da se dobro pripaze. Jer još je čula priču da su na te štapiće stavljale neke veštačke lančiće koji mogu da se umešaju sa lančićima tih istih patulja. E sad, pošto su ti veštački lančići, nisu prirodni. Te veštačke lančiće, zli dedaci su mogli da ugrade još nešto. To je sve rekla dobra vila sa zapada, ili možda sa istoka, i nestalo mogu. Na kraju šta reći? Bajka kao i svaka bajka. Ima svoj početak i svoj kraj. Svaka bajka ima srećen kraj. Tako da i mi ćemo sačekati da vidimo srećni kraj ove bajke. No, evo, sve ovo što sam ispričao, možete mi verovati, hej, ne morate mi verovati. Ovo je bila samo bajka.